znači opet sa druge strane, jel ako bi uhvatio sa ove strane, ne bi imao svrhu. Ovo ja ne mogu pomenim tek tako, ali ako pomenim ovaj kraj, onda ću da ti ne utičem na ovaj kraj. Znači, ovo je, držite ovako, ovo ide tamo, sad kolena i ovaj kraj idu dole, pa je gore. Češ ja mene, odavde, tako je partner uhvatio, korak naprijed, dole sa kolenima i onda dižu kolena dole. Na druge strane, znate, odavde, tamo, ne može vas preći da ovo uradite, sad je ovo. Pretpostavljamo da sam ja imao koplje, da je ovo vrh koplja i da sam teo da ga nagodim. Razumete? I on propusti to i uhvati. Razumete? I sad ja, pošto je vrh koplja prošao, on nema više nikakvu svrhu. Znači, ja nastavim nami i radim ovo bacaj, ovaj zemlj koplju nagi i moje ruke stoje ovako, ja sam kopljem teo da ga nagodim ovako. Međutim, ja koplje mogu održiti ovako. Ja sam počeo da navodim ovako. Razumete, da? On hvata to koplje i ja onda izvijem ovam. Tako mi to. Tako si u ovoj tehnici. Ovako držite šta? U ovoj tehnici. Ovako ili ovako. Kako skok smo? Hajde, potez. Morate da podignete tako partnera da on bude u luku nazad. Gle. Znači on A, ne. Mora bude ovako. Pogledajte, odavde i ovako. Odavde i iz te pozicije vi bacate partnera. Vi ne možete partnera da bacite ovako. On stoji ovako i kad nešto na koji se te duri. Ne može. Znači, odavde, ovo, ovo, da li vidite? Da biste mogli da bacite partnera, tu sam odavde, ne možete da ostavite štap na njegovoj liniji. Ne možete partnera bacite po njegovoj liniji. Znači, odavde, kada uradite ovo i ovo, ako štap stoji ovako, sa vrhom, vi ne možete da bacite njega tamo. Znači, partnera možete da bacite na svoju liniju ili na liniju koja je paralelna vašim dvema linijama, ali ne može, znači tamo, ja neću sad tamo ga bacim, pa ću ga bacim na svoju liniju. Da bi ga bacio na svoju liniju, u ovoj poziciji kako ustajem, ovaj kraj mora da ode ka njegovoj liniji, da bi ovaj kraj otišao ka mojoj liniji, jel' li? Još jedan gled. Znači, ovako ne može. Nego ovo mora da ide tamo, da bi ovo otišlo ovamo. I onda digni nogu. Tako da, u stvari, on odavde dođe ovde, pa na moju liniju dok ustajem. Vidite, ovde sad ukošen nagore i na moju liniju. I onda telo baci. Znači, još jedan bebe. Ovde, ka njemu donji deo da bi on došao, ja sad pretrenujem da biste vidjeli. I onda je tako. Ove pozicije, odavde, vaše telo. I na kraju još dodate ovaj, znači ovo, telo, telo i na kraju zabodete pravo ispred, ne tamo, tu. Ako uradite tamo, on će da uradi ovo, pa će da se neće pod, nego tu ispred noge. Znači, još jedan vede, odavde, tu, odavde, tu. Znači, daj, mesta. Ovo, ovo i a kada zabodete ovo, ovu ruku gurnete ispod, ova klizne i sakrijete štap ovako. Znači još jednom, kada uradite ovo i bacite, ovako sklonite štap i sakrijete ga pored tela. Kad je ova ruka u pitanju, da će se okrije tamo i ovo. Razumete, ovo? Tamo. Pravite. Govore o bacanju je ova. Znači hvate dva taka, tako dobro je dvijete noći.
Znači, bacate partnera u rastu. Pravite, ciko je na trenu štapa. Tako da ćete sad jednom da uredite štapom bacanje, centrom obje noge, pa ćete da uredite tom rukom koja je bila na kraju, pa ćete da promenite, pa ćete na drugoj strani da uredite bacanje centrom obje noge štapom. Pa zem po koliko mi je ruku. Ovo je ovaj. Kad date do videa. Gledajte. Pa onda bacate